ekstra. O kur, master, guras. Nema zebancije. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Još jednom prednog što krenemo na stvar, unaprijed se izvinjavam što nema toliko streamova, jer ove nedelje radim prvu smenu, tako da, sorry, vidimo se vjerojatno za vikend, ali vjerojatno petak, subota, nedelja, možda čak bude i posle ovog videa. Dalje, na giveaway vam je na kanalu, čisto da podsjetim, uslovi znači da bi učestvovali je da se subscribe-ujete na jedan i drugi kanal, to imate znači u opisu svakog videa. Takođe, zapratite na Instagramu, lajkujete video, iskomentarišete znači taj video i odgledate ceo video. Ljudi, prosjek videa je jako mali, znači ne ispunjavate mi svi uslove, komentarišete ako želite. Dalje, konačno na kanalu nešto sasvim novo, nešto jako dobro, videli ste u uvodu, a to je gaming stolica, Cooler Master Kaliber R1. Tako da, vrhunska stolica, vrhunske udobnosti, vrhunske stvari, vrhunske funkcije stolice za samo 30.000 dinara. Neko će reći da to nije malo, stvarno i nije malo dati skoro 250 eura za stolicu, možda čak i više od 250 eura, no malo sam, ajde da kažem, ovagao, da li da to bude Rampage, da li da to bude Spawn, da li da bude Genesis, da li da bude svašta nešto, no ipak Cooler Master je Cooler Master, tako da nudi vrhunske performanse, stolice, vrhunsku udobnost, pogotovo kada streamovi traju po nekoliko sati, a da kad ustanete vam se guza nije oznojila i da se naravno niste umorili. No, prelazimo na unboxing cijela ove priče, u toku samog videa ćemo znači sklopiti ono što možemo da snimimo kadrove i naravno kada se budu sklopila da ja sedim, da vi vidite kako to u stvari izgleda. Kombinacija je znači eko kože sa plastičnim držačima, nosačima, vidjet ćete znači koje funkcije samo postoje, crno, ljubičaste boje, ljubičaste su ukrasi, također postoji podrška za lumbalni ili kičmeni deo i za vrat kada smo tu dugo, kada vozimo nešto ili kada pričamo uz muziku i slično. No ništa, idemo na unboxing. Ljudi, oborili smo kutiju, kutija je težine otprilike nekih, hajde da kažemo, pa sigurno 20 kusur kilograma, da sad ne preteram, ićemo polako da nešto ne oštetimo. Onda je unboxujemo, što se kaže. Ispod imamo još jedan poklopac Cooler Master. Čisto da vidite. Cooler Master je stvarno to dobro zapakovao, mora pohvalim pakovanje upravo da delovi ne bi ispadali odatle. Vadimo ovaj karton Cooler Mastera i prvo ono na što nailazimo je ovdje uzica da se ovo ne bi zagubilo. Dobijete čak i ključ u pakovanju, što je jako dobro. Znači, s jedne strane je imbus, s jedne strane je Schraubzieger, tako da vam ništa od alata ne treba, sem da pratite ovo što ste dobili. Također, šrafovi su na imbus i mali ovi šrafčići od treba Schraubzieger, tako da vam alat nikakav ne treba. I čak su super i obeleženi slovima, znači po kojim slovima vi to treba da radite. Stavljamo taj deo ovde. Dalje, vrlo jednostavno, ovo su nogari dole za početak. Ajmo malo ovako, ćemo to da opakujemo pred svima vama, malo će duže trajati i video, ali opet, Bože moj, tu smo da pokažemo sve što treba. Malo onako deluje sportski i elegantno, zato se i zove model Kaliber R1. Znači, kao mali sam obožavao ovo da pucam s ovim stvarima. Ovaj deo stavljamo ovdje. Inače, ovo je jako dobro jer ovdje možete držati noge da ne klizaju vam, kao što je na primjer na onoj stolici ovdje. Kao što vidite i ovdje, to je mnogo, mnogo, mnogo drugačije. Ovo odmah stavljamo za kantu. Dalje, read the fucking manual, odnosno uputstvo.
uputstvo je na engleskom jeziku, ok, jednostavno je dobio tu uputstvo za sklapanje. Znači šta vam je jedan deo, drugi deo, šta dobijate i kako ide sklapanje, step by step. Ukupno 5 koraka za sklapanje, completed kako ste sklopili, vrlo jednostavno, treba će nam to posle ovdje. Skalpel ćemo za sada da sklonimo u džep. Još jedna kutija od ozgo, da ne bi ostavili ove donje stvari. Pa još jedna folija, stvarno respekt. I onaj glavni deo koji će se vama najviše svidjeti, a gde ću ja svoje leđa držati, evo ga. Za sada ću samo malo da ga resnim u visu ovde, da slučajno ne oštitim stolicu negde. To vam je gornji deo. Naravno, ovde dolaze i oni triggeri gde vam drži lumbalni deo i slično, znači kao što vidite ovde je ljubičasto, svuda je mekano, jaka podrška sa strane, znači bukvalno kao pogotovo kad vozimo Forzu, taj deo ćemo za sada staviti ovde. Idemo dalje, opet folija, zaštita i slično, svaka čast, nema tu puno priče. Jastučići, malo recnete više gore da se slučajno ne dotakne nešto, to je da nešto ne isečete. Ovo je podrška za donji deo sa triggerima. Dalje, još jedan jastučić. Podrška za gornji deo. E sada, postoje ovakva stolica u tri boje, to je bela, plava, gde vam je ovo ovde belo i ovaj deo kod bele i kod plave se ovde. Ovde je crno i taj deo ovde ide gore i jednostavno prati ovu notu, ajde da kažemo. Njega ćemo za sada staviti ovde. Samo da nešto izvedemo. Ovo vam je rukohvat 1. Čisto da vidite, pa ću ja posle to razmontirati. I on ide znači ispod stolice gde je ovaj sedeći deo. Takođe, znači imate ovde taster. Možete da dižete, spuštate ovaj deo, pa ćete to vidjeti u toku videa. Ovo vam je ono da nagnete stolicu. Samo da vidimo, ovo je sljedeći deo. Točkići dole sa imitacijom alupelni jer je R1 fazon. Izvadim samo i ovaj deo. Jako su lepo zaštitili kamermane, šta misliš? Izuzetno. Stavljamo ovde ovo da vam odmah napomenem da je jako mekano na dodir, tako da ne može da vas zabole laktovi i takođe kada držite ruke, vidjet ćete kasnije, znači kada sve odradimo. Odmah sklanjamo skalpel da ne oštetimo ovaj stolicu. Stvarno su zaštitili na maks i jako lepo su uradili. Znači svuda su folije, suđeri i slične stvari da ne dođe do bilo kakvog tumbanja, bilo čega. Ovo su kadice, svuda je znači eko koža s ovim rupicama da vam se bulja ne bi znojilo u toku sedenja. Ovaj deo ćemo staviti. Ovde vam je ovo za pomeranje naslona, spuštanje stolice, vidjet ćete ispod dolazi još jedan mehanizam. Ovo je mehanizam koji vam je za ispod stolice. Takođe uvijen u kesu. Ovde je otpornost i sve ostalo. Taj deo će ostaviti ovde. Ovo je isto jako interesantna stvar koju dobijate. A to je da kad zašrafite naslon ovde, da ovo zaštitite, to jest ide kontra. Da se ne bi videlo ove šipke sa strane, to ćemo staviti ovde i dobijamo upakovanje to. Ovde ide još jedna stvar. A to je amortizer. Amortizer je glavna priča, napunjen je hidrauličnim uljem. Tako da, on će za sada stajati u ovoj kesi, koju ćemo staviti ovde.
Tako da ljudi, unboxovali smo, videli ste kompletnu priču, snimit ćemo kadrove, znači sa spajanjem, deo po deo, kako šta spojimo, da ne snimamo sve. Ovo u kutiju, kutija napolje, tako da, to je to. Lajkujte, subscribeujte, vidimo se u narednom delu videa, ostanite do kraja. I ljudi, evo vidite, znači kako se malo teže izgleda su novi šahovi. Zašto ide teže? Jer na svakom šahu imate bukvalno i ovaj plavi lepak da se šahovi ne bi odvijali od trmanja, od svega, da se na ovoj staroj to radilo, odvijalo se, ipak ovo je malo profesionalnija stvar. I ono što morate, morate jednu i drugu stranu istovremeno da radite. Znači dva kruga tamo, dva ovamo. Prvi korak je bio sklopiti točkići i amortizer, to smo uradili. Drugi korak je bio da sada spojimo ova dva dijela, kao što vidite spojamo i odmah stavljamo ove automatske ovde, ja mislim automatske, kako se već zove. Ovdje imate ovo da kao stavite da se zaštitali šafove, da ne zgleda jako ružno. Tako da s ovom stranom sam malte ne gotov, s one strane će Ćale da radi pa ću ja malo snimiti. Uglavnom ovaj korak smo završili, znači prva dva koraka smo završili, ovo je stegnuto, imamo još jedan put ovde. To je to, ne treba ovde kilo ključ, ne treba ništa. Samo da vidim da sam u pravu, jesam. Aha, ovde imamo i ove plastične dijelove posle, ništa, ovo ćemo na kraju da zaštitimo. Tako da smo znači prvi korak i drugi korak uradili. Ostalo mi je samo da sad zašrafim i ovu stranu ovde. Uhvaćeni su i ovde šrafovi. Ništa, jednostavno, znači vrtite samo u krug, dobijate već alat, što je jako dobro. Znači dobijete šacik, jer je to jako cool što dobijete i sve radite s jednim ključem. Stvarno su ono pojednostavili na maksimum. I ono što je jako dobro kod ove stolice jeste što ovo možete da otkovčate i svaki put da prerišete ili bilo šta, stvarno su to uradili kako treba. Cooler Master je inače marka koju ja inače volim, jer njen stil dizajna je crno, ljubičasto i tako dalje. Što ja volim tu, naravno, tu boju, da kažemo. Znači, sve polako morate raditi, jer svaki korak koji, ajde da kažemo, na brzinu budete radili, ne znam da li taj se dobro završiti. To je to. Jedan put da provjerimo. To je to. I drugi korak je gotov. Čekaj da ne uvatim pogrešno. E ljudi, evo smo znači kod nosača. Znači, ovdje imate još po dve rupe ispod, sad tu ne možete da vidite, to je malo teže. I možete da budu i ukos ovako nosači, da vam bude lakše ako ovako držite ruke. Također možete da šetate, imate ovdje ovo, vidite. Po meni mislim da bude bolje da bude odvojeno do kraja. A može li da bude skroz, sad to je malo zajebano, to možemo kasnije kad se montira stolica opet samo ta dva šrafa popustimo i možemo da... Stavit ćemo odaljeno za svaki slučaj, pa ćemo lakše kasnije da završimo. Ništa. Malo je nezgodan ovaj ključ što nije krckalica, ona tak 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 čas posla, ali dobro, bože moj. Ništa. Sekundar ga malo privučem brže rukom. Jednostavno se montira, upustuje više nego kvalitetno. Znači samo postepeno radite i nema greške. Pratite bukvalno kako kaže slika. A to iskreno vam kažem. Znači ovo što se čuje, čuju se platne kako se približavaju, da ne mislite da krcka nešto drugo. Jer stavlja se jedna feder platna i jedna obična platna. To je to. To je to. Tako da smo i ovaj korak završili.
Evo ljudi, znači nosač centralni smo montirali, to vam je ovaj korak step 3. Nakon toga ide step 4, step 4 ovde, tu su vam ove plastike sa strane ovde da se ne vide ovi šahovi, tu ćete vidjeti kako se montira. Korak 5 je da postavimo one jastučiće, znači koji su onde, i u principu to je to, tako da pustvo nikad jednostavnije, stolicu nikad brže nismo sklopili, jer obično kad uzmemo neki nameštaj i počnemo ja ćale da sklapamo, bogoradamo, zato što nismo platili nekog majstora, što se mi bakćemo s ovim. Međutim, u životu jednostavniju stolicu, pogotovo što je gamerska, nisam sklopio, tako da ove šafove inače unakrasno idete malo po malo. Malo je nezgodno ovde, nemate puno prostora, no dobro je, jebiga, šta da se radi, što se kaže. Tako da idete malo po malo da ne uvijete šafove, ploču, to je stovu. Uglavnom, to je to. Idemo na korak 5. Ljudi, ovo je šesti korak, a to je uživanje u samoj stolici. Znači, evo čisto sada da je vidite, podrška za vrat, podrška za leđe ili ovaj lumbalni deo, kadice ovde, koža, znači s ovim rupicama koja vam služi da se ne znojite. Dalje što se tiče, znamo da je Cooler Master, to smo svi već videli, eko koža i stolica drži do 150 kg. Ovde. Ima tu ove tregere, kao i ovo, to vam služi da možete raštelujete, to ćete ovo dole, gore, takođe i ovaj deo ovde. Možete razdaviti i ovde, i ovde možete izbaciti, to sad sve zavisi od vas. Ručice, gore, dole, sve zavisi od visini stola, ovaj sto menjamo. Znači, to ćemo skupljati za donation goal, za tako nešto, isto će biti totalno drugačiji s ovim prazninama skroz dole, vidjet ćete mrežica dole, za kablove, napravit ćemo super da bude. Tako da, znači, takođe, ove, ajde da kažemo, ručice, možete i ovako, znači, a možete i ovako pod ovim uglom. Ja sam stavio pravo, jednostavno tu naslanjam ruke često, takođe gore dole, stolica sa amortizerom i takođe, znači imate i varijantu ovde, malte ne, možete skroz da legnete. Znači, čisto da vidite, znači, to je tipa kad vozite negde, evo vidite, kad se ja približim ovde, ali opet to je već mnogo kad hoćete da legnete, znači možete i da legnete sa stolicom. Ovo kad inače se podignete, znači ako ovako ostavite, ne ovako da držite leđe, da vas opikne jak pedar dosta, znači idete lagano. Malo sam stavio. Evo vidite, znači bukvalno ovde, kako vam drže laktovi, ovo je jako mekano. Možda da kamera mi da približi da se vidi, kao neka, kako bih rekao sa tog naziva, pena. Znači mnogo je mekano ovo. Takođe, ako želite, možete i da spustite, ako hoćete malo ruke da odmorite, možete i da podignete i evo, gde su mi šake. Znači, otprilike će i ova visina stola biti, sada je malo ovako, ali ovdje to ćemo sve da zamenimo, što se kaže. Ovo mi je tačno pri ruci, tako da mi ovdje stoje laktovi. Udobnost gde mi je ovdje, ovo znači možete da spustite, možete da podignete i zavisno se da ćete da zategnete pozadu, ako ću možete da izbacite. Sunđer jako mekan. Ovaj donji deo lumbalnog jako mekano i mnogo vam znači za ova leđa, u odnosu na ovu stolicu ne može da se poredi. No, ova stolica je napravila dosta klipova, tako da hvala joj, ocirala je svoje, ide sad u onu tamo magacin sobu što ja zovem, pa ćemo o tom potom vidjeti s njom. Sunđer jako debela sa strane, podrška jako dobra sa strane, znači drži vas, vidite. Tako da, udobna je stolica, možete znači dići na ovu otprilike visinu i spustiti na ovu, kao što vidite ovdje, što je sasvim okej. I naravno sve prema vašem stolu i prema vašim potrebama. Tako da ljudi, to je to, ocena 10+ za Cooler Master. Nemoj da zaboravite da me zapratite na Instagramu paunić_vlog_dy. Obavezno bacite like na video, obavezno se subscribe-ujete, imamo 2,2073, što kaže dobro bat subscribera. Tako da idemo na 2100, a ubrzo i na 3K. Ljubi vas brat Paun i veliki pozdrav od mene. Ćao!